Još treće. Prošle to snim, što? Pa da... Što meni vas? I mada sam dosta stvari već znala, mnogo stvari naučila radeći ovaj tekst. I izložbu, radovi za izložbu smo odabrali zajedno sa gospođom Ivanom Svelić, koja je zajedno napravili smo ovu izložbu. Ćelić jeste u toj prvoj generaciji osnivača grafičkog kolektiva i od naše prve majske izložbe 1952. On je ovde redovno prisutan. Ovde je zadnji put izlagao 88. godine svoje pastele i crteže i grafički kolektiv u stvari u svojoj istoriji pre svega mnogo duguje Stojanu Ćeliću. Prve samostalne izložbe Stojana Ćelića su takođe se ovde dogodile 53. 55. i 57. On je priredio samostalnu izložbu tada sa svojim prijateljima i kolegama Mladenom Salminovićem i Boškom Karanovićem i njih trojice su 58. za tu izložbu dobili i Oktobarsku nagradu grada Beograda. A kako ste ga sada predstavili, naravno, to je samo izbor? Pa, ovo je jedan izbor iz opusa povodom 15 godina od smrti Stojana Ćelića i 70 godina od osnivanja Fakulteta likovnih umetnosti, gde je Stojan Ćelić bio jedan od profesora. Punite tamo. Ja sam se od velike dete sama sklanjala. Orobreno se do agresivna, ja ne podnosim agresivna. Idi završiti posla. Šta je to? Onda opet znači, kad ne rekla si mi ovo. Da drži gol zlu. Da dođem ti. Oni ne smiju da čitaju. Napravimo druženje jedno lepo. Jedno ćemo i piće posle toga jedno malo, onako. Večeras jedno zaluđenje. Napravili smo knjigu koja odražava aktualnost od prestanka dijaloga budućnosti Ravnice Moja deca ipak sam čerka je bila godinu dana ovdje u Beogradu. Ja sam, ali neka 5 dana, nedelju dana. Mislim da 5 dana.
Ajde, ja pitam. Ajde. Divna knjiga izašla. Idem, daj. Hoćemo, evo. Dobroveče, poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji grafičkog kolektiva, poštovane kolege. Velika mi je čast da u ovoj prilici i otvaranju izložbe crteža i grafika profesora Stojana Ćelića ja kažem neku reč, jedno sećanje, jer sam povod za ovu izložbu je 15 godina od našeg rastanka sa profesorom Ćelićem i 70 godina Akademije likovnih umetnosti, kasnije Fakulteta likovnih umetnosti, na kojoj je on proveo svoj radni vek. Nije jednostavno reći nešto takvom čoveku, takvom umetniku koji je bio značajna prekretnica u srpskom slikarstvu druge polovine 20. veka. Već su mnoga naša pera pisala o njegovom delu, ocenili značaj i ulogu profesora Stojana Ćelića u našoj umetnosti druge polovine 20. veka, pogotovo taj prelaz od posleratnog slikarstva, od pritisaka ideologija posleratnih i vraćanje ponovo na put srpske moderne umetnosti, to jest nastavljanje onog puta moderne umetnosti Srbije 20. veka. On je bio pre svega veliki pedagog, profesor na Fakultetu likovnih umetnosti, koji je izveo mnoge generacije koje će ga, ja mislim, večno pamtiti i koje su ponele mnogo toga što je zaslužio profesor Ćelić kao pedagog i kao njihov profesor. Jedna harizmatska ličnost velikog integriteta i velikog kvaliteta ljudskog i pedagoškog, čovek koga su voleli studenti, koga su poštovali, čije su delo poštovali, koga su voleli prijatelji, kolege, i čovek koji je svojim velikim umetničkim opusom imponovao svim umetnicima i kolegama i svojim studentima. Osim svog slikarstva, permanentno, kroz ceo period bavio se grafikom i crtežom. Pod crtežom smatram i one male, spontane skice, zabeleške, direktno iz pejzaža, iz nekog predela, iz nekog grada, koje su izuzetno lepe i šarmantne, do onih crteža koji su stvarani kao samostalna likovna dela, jednom perfektnom egzekucijom šrafura, geometrijskih oblika i formi i nekim dražesnim slobodnim potezima koji su se prostirali kroz te šrafure. Grafika, takođe, je bila oblast kojom se on afirmisao kao umetnik. Od samih početaka, od izložbi, prvih izložbi kolektivnih i samostalnih izložbi u grafičkom kolektivu, baš u ovom prostoru, on je započeo svoju umetničku karijeru koja je sve više i više napredovala i u samoj grafici on je postigao, ja mislim, najviše što se moglo postići u to vreme. Došao je do laureata Ljubljanskog bijenala, koja je u drugoj polovini 20. veka bila stvarno merilo za kvalitet grafičke umetnosti. Međunarodno priznato merilo je najznačajniji međunarodni bijenal. Zatim, kroz crteže i kroz grafike, kroz male grafike, malih formata, ima se utisak da je profesor Ćelić preispitivao neke svoje ideje
koje je kasnije realizovao kroz slike. Kroz sve te male grafike i male crteže, u sve te zabeleške, jednostavno trasirao je put do velike slike koju je kasnije sa sigurnošću izvodio i koja je apsolutno odgovarala njegovoj ideji i želji da postigne to što je želeo. Osim velikog slikarskog opusa, velikog grafičkog opusa, on je i pisao. Pisao je puno. Pisao je pre svega eseje o umetnosti, o slikarstvu. Zatim, što je najznačajnije, on se kroz svoje knjige odužio svojim profesorima koje je izuzetno poštovao i cenio, profesoru Nedeljku Gvozdenoviću i profesoru Marku Čelemonoviću. Pisao je o svojim kolegama, Aleksandru Tomaševiću i o ostalima. Pisao je predgovore, eseje, koji nisu bili konvencionalni predgovori katalozima, koji su bili apsolutno mali eseji o umetnosti i o ličnosti o kojoj je pisao. Prosto je neverovatno koliko je veliki opus ostvario profesor Ćelić. Osim slika, radio je mozaike, radio je tapiserije, radio je ilustracije, naslovne strane za knjige, tako dalje, ilustracije za poeziju, naročito u samim početcima svog grafičkog rada. Jednostavno, prosto sve što mu je, što je smislio, što je poželeo, što je smatrao da je vredno njegovog zalaganja i truda, on je tome pristupao sa velikom ozbiljnošću. Nažalost, njegov vek se pre vremena završio i nama je ostalo to njegovo veliko delo da sagledavamo, da ponovo preispitujemo i ova izložba je jedan takav naš pokušaj, jer grafički kolektiv, osim što predstavlja mlade umetnike, što promoviše grafiku i održava grafiku u Srbiji, ima i tu ulogu da neke značajne vrednosti iz prošlosti stalno priziva u sadašnjost, da bi i novi i mladi umetnici i nova i mlada publika, ljubitelji grafike, mogli da uvek znaju šta se dešavalo pre 10, 20, 30 i više godina. Hvala. Da bi to delo, u ovom slučaju grafika i crtež, bilo stalno među nama, kada se sklopi izložba i pohrani u police, mi smo napravili jedno iznenađenje za večeras. Naime, knjiga je pred nama. 2002. godine, kad smo pravili CD sa grafikama i crtežima, činilo nam se lakše i brže to za 10-godišnjicu od smrti. Sada na 15. Onda smo obećali da će i knjiga biti u našim rukama. Ta knjiga jeste u našim rukama danas i večeras. U prvom broju, u prvom primerku od tiraža, koji će biti uskoro, pa možete da je pogledate. A od sveće koje sam ja probila, bit će položeno 30. aprila na dan smrti, pre 15 godina, odnosno smrti na grob Sonja Ćelića. Još da se zahvalim svima na poseti i da kažem da je ovu izložbu koncipirala Ivana Simonović-Ćelić i kao što znate, ona je duša i monografije i čitavog projekta. Zaista je sjajno da je Stojan Ćelić za sobom ostavio jednog tako vrednog, vernog prijatelja i istoričara umetnosti. Hvala vam. Idemo sad Ovo
Profesor Ćirilić proveo svoj radni vek. Tako da, a ujedno je ovo put kada se ta monografija koja je izašla do duše sada samo još uvek u jednom čitanju pojavi ovdje. Mislim da je takve literature nedovoljno kod nas i da ima velikih umetnika u kojima u stvari su ostali samo spomenuti. Na sreću, Ivana Simona Ćelić, supruga pokojnog Stojana Ćelića, veoma brine o njegovoj ostavštini i pre svega je njen trud. Knjige koje izlaze i taj CD sa njegovim prijateljom. Evo levo. Sad ne. Zaista je reč o značajnom jubileju, pa prosto kao neko, ovoga puta ne kao profesional, nego intimno vezan za ove radove i umetnika, kako su doživjeli ovu i na koji način sada posle 15 godina očekujete da možda i nova publika doživi Stojana Ćelića? Uvijek idu neki novi klinci i za njih koji praviti. I danas su mi slušati, pošto sam imala čas, pitali ovdje perspektiva, gde idemo da gledamo nove klince. Ja stalo živim s ovim delom, meni nije iznenađenje, naravno uvijek se pravi neki novi izbor, kad se napravi izbor sve to drugačije deluje, ali znate, na nama je ostalo da to delo čuvamo, negujemo i da ga dajemo u budućnost. To je Vi da mi tražite. Ja više ne mogu da jurim za uđaševima. Ej, a ja sam tako našla i mogu Vlašanića ne može da bi ona pustila. Bojan Andrić, ja pismo javnosti izašao iz dela. A sam iz Vatede, četiri sam ti videla. Teško mi je. A ja, dok i mi Kaže mi da se sve trude. Nemoj Milo sad se sagrati. Evo, gospodite, slika ti se sad radi. Bravo je Međoča. Ajde. Mlada ja. Pa jeste, to jeste. Znači, u ono vreme kad smo Nisam, otkud, ne mogu da se koncentrišem, mislio sam šta je. Pa odmah rekao ima za njega dobila možda, ali za neke ne. Kartografije s onom mokrom, hvala nam ambasador tebe. On dole i pokrio.